poštovani gledalci, nalazimo se u kuhinji jednog od najlepšeg restorana u Beogradu, u pitanju je restoran Šesto pola. Moje ime je Kristina Didanović, a vi gledate emisiju Trač kuvanje. Moja današnja gošća je novopečena majka, influencerka, tiktokerka, šminkerka, ali i domaćica. Na njenim društvenim mrežama je sadržaj, pa mogu slobodno reći, raznolik, tako da ima za svakoga po nešto. Ona će danas sa nama zajedno da kuva i da malo tračari. Adriana, dobro mi došla. Bolje vas našla. Kaži mi pre svega kako si, moram da te pitam, rekla sam da si i šminkerka i tiktokerka i youtuberka, šta ti najviše voliš, kako želiš da te predstavimo? Pa u suštini, moj primarni posao i moje zvanje jeste šminker i nakon toga, kada je usledila korona, naravno nije bilo posla i nisam imala šta da radim iskreno i krenula sam da se snimam, tu je bio i TikTok i YouTube i Instagram i od svega pomalo. Tako da sve to što si rekla je super. A šta je sad na prvo mesto, šta je primarno? Pa možda Instagram. Instagram, moja trenutna... najveća zarada je od Instagrama. Moram da te pitam kako se posežeš. Evo, imaš bebicu od 7 mjeseci, uvek si skockan od glave do pete, putuješ, spremaš ručkove, treniraš, čistiš kuću, mi to sve vidimo na tvojim društvenim mrežama. Daj nam savjet. Dobro, nisam baš uvek skockana, iskreno. Većina dana je u pidžami sa raščupanom kosom, katastrofa. Tako da nije baš sve kao na društvenim mrežama, ali u suštini sve to što si rekla postižem zbog toga što mi je muž radi od kuće i mislim da je to jedina stvar zašto postižem sve, inače ne bih stigla ništa. Tako da, šta god ja treba da uradim, on pričuva bebicu ili ako on treba nešto da uradi, ja pričuvam bebicu i to je to. Koliko ti zapravo znači njegova podrška i njegova pomoć? Znači, bez njega ništa? Bukvalno, bez njega ništa, bukvalno. Ali vi imate vremena i da odete u neki provod i da gledate film i da otputujete zajedno? Dobro, putujemo sa njom u svakom slučaju i kada odemo negde to bude na sat, dva, tri maksimum. Jel jedno čekaš da se vratiš kod kuće, zoveš 300 puta da pitaš kako je beba? Sada smo proslavili Teodorin rođendan i bila sam bukvalno na iglama sve vreme, onako telefon, da li je sve okej, da li je sve okej, ali dobro. Kako je bilo na žurci? Joj, super, ekstra. A ko je čuvao bebicu? Moja mama. Da li ti nedostaje malo žurke i provodi ili prosto možeš da iskanališaš da sve svuda stigneš? Ne, ja nisam... S obzirom da si mlada i nekako si... To se očekuje. Da. Ali nisam bila neko ko je voleo da izlazi ni pre bebe, tako da više sam onako film, kokice, taj tip. Dobro, ajde mi da pređemo na naše spremanje. Šta ćeš danas da nam pripremiš? Danas pravimo neku brzinsku pastu, pošto imamo samo 15 minuta, pa ovo je nešto onako što ja volim da pravim kada nemam baš puno vremena i kada izbegavam meso. Znači, ovo je zdravo, jednostavno, lako. Šta nam je potrebno? Da li je zdravo, ne znam baš koliko je zdravo, ali... Ali jednostavno i brzo. Da, jednostavno, da. Nekako, generalno žene u današnje vrijeme sve žele brzo da spreme, ako može ručak za 15 minuta jer nemamo vremena, svi smo u nekoj žurbi. Da li ti generalno spremaš tako ta instant jela ili ti je bitno da bude zdravo? Pa, znaš kako... Ti vodiš računa o ishrani, bar vidimo na društvenim mrežama. Pa, vodim. Naravno, nije to 100% tako. Volim ja i da pojedem nezdravo, mislim. Šta voliš da jedeš, mek? 50, ne. 50-50. Volim... Kada jedem nezdravo, uglavnom su to slatkiši. Znači, obožavam, na prvo mesto su mi, ajde, da kažem, Savine palačinke. Tako da to, kada nam je cheat day, a to je neki svaki drugi treći dan, uveče napravimo palačinke. Ali, što se tiče instant jela, naravno da volim da to bude brzinski. Ne volim ono kuvanje 4-5 sati. Generalno i ne volimo ta tradicionalna srpska jela koja se toliko kuvaju, tipa pasulj, sarma i tako to. Tako da, na brzinu nešto... I to je to. Ajde mi da počnemo sa spremanjem pa ćemo da časkamo tokom pripreme. Ništa, krenut ćemo prvo od paste. Važi. Mislim da je to ova regla. Jeste. Malo soli. I to neka kuva sada. Reci mi, kada si prvi put spremila jelo sama? Se sećaš i da li je bilo uspešno ili neuspešno? Ja, mama mi je govorila, ako ti budeš domaćica, znači ja ne znam, ja sam uspela u životu. Inače, nisam bila neka domaćica, iskreno, kada sam živjela sa svojima, nego prosto tako kada sam se udala, moram, ali sam shvatila da to zaista volim i nije mi ništa teško i obožavam i da spremam i da... Dobro, da čistim baš i ne volim, ali tako se podelimo da ja spremam i
jedemo i onda Sava sve raspuni i to je 50-50. Dobro, vi sve delite, sve pola-pola. I kućni postav, i oko bebe, i oko svega. Da, 50-50. Ništa, sada ćemo sipati malo maslinom ulja. I stavljamo beli luk. Ništa, dodajemo malo ljute tucane papričice. Ko je tvoj omiljeni sastojak u ishrani? Da li imaš nešto što je uvek u svakom jelu voliš da staviš? Maslinovo ulje. Možda. E, hvala ti. Šta Sava najviše voli kad mu ti spremiš? Kad želiš da ga iznenadiš, šta je ono što mu spremiš? Sve, znači, nikad se nije bunio i svaki put mu je sve bilo super. A da li se ti buniš kad ona što sprema pa nije kako treba? On ne sprema. Ne sprema? Samo palačinke? Samo palačinke, to je jedino. I možda ujutru jaja. I to je to. Znači on je zadužen za doručak i za slatkiše? Nekad jaja, ali uglavnom ja to spremam sve. Zato što volim. Ne zato što moram, nego zato što volim. Malopre si rekla da tvoja mama je rekla ako ti budeš kuvarica, nekako nije verovala u tvoje kulinarske sposobnosti, pa mene sada zanima koliko puta se desilo da si neko jelo spremila i bacila ga jer nije bilo ukusno? Iskreno, ni jednom. Ja mislim da je to zato što je ona sve to radila umesto mene i možda nisam imala ni priliku da se pokaže. Ali od kada sam se udala sve radim sama i nikad mi se nije desilo da mi jelo nije uspelo. A što je ono što najviše voliš da spremiš? Pa nešto azijsko. Ne volim tradicionalna jela, kao što sam rekla, ono sarma i to ne volim. Nisi savijela sarme nikada? Jesam, ali kažem ti, ne uživam nešto u tome. Ne volim ni da jedem to, pa verovatno zato ni ne uživam u tome. A reci mi kako Teodora kuva? Da li ti ona nešto sprema ili ti njoj? Teodora je pre mnogo više kuvala nego sada. Ali ona isto sjajna, samo što mislim da je ona bolja u tim tradicionalnim jelima, zato što voli to da jede. Šta najviše voli Teodora da je spremiš kad dođe kod vas? Je li ima nešto da te zove i poruči, kaže Adriana, sprema i... Uglavnom nešto zdravo, pošto se ona baš sada zdravo hrani, uglavnom je to nešto zdravo. Pazi. Da je to dobro. Šta ti misliš, da li će ovo biti dobro? No da, bit će super. Ovo, ipak ne znam da radim. Ovo je baš brzo gotovo. Ma da. Moram da te pitam, kada si prvi put spremala tvoje svekrvi goci ručak, da li si imala tremu? Jako veliku tremu, znači to mi je bilo... Pripremala sam se psihički za to. Još sam pripremala, valjda, supu i pogaču, neku sam mesila. Je li to ona dolazila kod vas ili si ti to kod njih u stanu spremala? Ne, kod nas je to bilo, pozvali smo ih na ručak. Šta je Goca rekla, ako sad spremiš dobro ručak, možeš da prođeš kao snajka. Da. Koju si ocenu dobila? Mislim da 10, baš me pohvalila. Tako da mislim da je to super prošlo. Generalno ona mene hvali i voli to kod mene. Šta najviše voli kad ti spremiš? Pa i ona voli to domaćinski, onako kada spremim pogaču i tako nešto. A šta ti voliš kada ona sprema? Jel ima nešto što ti je omiljeno? Sarme, joj, ta žena. Tako dobro spremi te sarme da je to neverovatno. Ja ne znam da spremim to, niti moja mama, na primer, zna da spremi sarme, ali ona kada spremi, to je fenomenalno. Jel ti Sava možda kaže nekad kada spremaš nešto, jo, super, ali ipak nije kao što je to moja mama spremala? Ne. Ne sve to da kaže, a? Ne, baš bi bilo, mislim, iskreno malo i bez veze da tako nešto. Ono što svi imamo omiljene jela svojih roditelja, baka, razumeš i onda kao... Ne. Dobro. Evo, ovo je uskoro pa gotovo, hoćemo sada da serviramo i ja jedva čekam da probam. Ja sam inače baš ljubitelj paste, baš volim da jedem, da. Eto, nadam se da će ti se dopasti. Sava voli, obožava pastu, tako da to baš... To si doktorirala, znači. Često spremam, da. Moram da te pitam koliko te je majčinstvo promenilo, s obzirom da si ti mlada se ostvarila, da kažem, u toj ulozi? Pa, nije se meni generalno život toliko promenio, ono, za 180 stepeni. Ostala sam to što jesam, samo uz još malo ljubavi, više ljubavi. A kaži mi, kako utiču na tebe negativni komentari? Čitala sam nešto da je nedavno bilo vezano za tvoju bebu, što je jako užasno.
Da li te to povređuje? Da li generalno si oguglala s obzirom da si ti na TikToku i na YouTubeu i na Instagramu ili ti opet nije svejedno kad ti naravno neko dira porodicu? Pa biće da je to drugo. Zaista mi nije svejedno kada mi neko dira najmilije i tačno to ljudi znaju da prepoznaju gde da udaraju, tako da kažem. Ali prosto kada se bavite ovim poslom morate da oguglate na tako nešto, inače ćete poludeti. Koliko puta ti se desi da snimiš neki video pa ga obrišeš jer nisi lepo ispala ili... Meni je nekako delo da ti sve što snimiš to odmah kačeš i ti ide tako. Apsolutno tako. I to su ljudi koji nekad mene snimaju. Bože, pa ti si ona najnekomplikovanija osoba ikada kao da snimam sa tobom, gde bi mi bio kraj. Tako da sve što okačim, ono, to je zapravo realnost. A koliko zapravo privatan život malo držiš sa strane? Mi bismo rekli da nekako daješ sve ljudima na tacni, da li je to istina ili ne? Pa, dobro, naravno da ne dajem apsolutno sve, ali većinu stvari koje mislim da su primerene za društvene mreže objavljujem. A sa kim se od poznatih družiš? Da li se družiš sa nekim od poznatih? Pa slabo, iskreno. Slabo, ima tu par ljudi sa kojima sam okej, ali da se intenzivno družim, baš onako ne. Sada ćemo za kraj samo dodati malo parmezana od ozgo. Šta je ono što uvek imaš u svom frižideru? Povrće. Znači, povrća nikad dosta i parmezana nikad dosta, tako da ćemo staviti sve. E, možda možemo da probamo. Ajde. Ja jedva čekam, iskreno. Hvala. Imam tremu. Kao kad je gostja trebala da proba supu ili... Lepo je, meni baš lepo. Nije loša. Baš je lepo, ja volim ovako malo... Kremasto. Lepo. Ja sam zadovoljna, ali voliš ljuto? Ja sam, da, baš mi je ljuto i volim ljuto. I od mene se dobila 10-ku kao od mama Jackme. Super. Super je. Reci mi, koji su tvoji dalji planovi što se tiče influensa ili generalno, da? Mislim da će se uskoro desiti jedna onako baš velika promena u našim životima, ali ne mogu to još da otkrijem o čemu se radi. Što se tiče posla ili što se tiče... Života, znači i posla i ono generalno života. On mi deluje kao da se selite negde. Pa tako nešto, ali ne znam, još uvek je to 50-50, ali u stvari 70-30. Ali još uvek ne mogu sa sigurnošću, ali svakako kada budemo bili 100% sigurni, to ću objaviti. Moram da kažem da tvoj posao, s obzirom da gde god odeš, ti možeš da radiš i kao, to je prednost tvog posla, i kao šminker, i kao influencer, i kao TikToker, YouTuber, šta god. Koja ti je društvena mreža omiljena? Možda Instagram. Iskreno, TikTok mi je isto super, zato što ja tu učim razne stvari i recepti i nešto brzinski kad treba da spremim, TikTok mi je ono na prvom mjestu. Koga poznatih najviše voliš da pratiš? Na TikToku. Ili na Instagramu, kako god. Uglavnom strane, ali naravno pratim sve naše. Pa najviše mi se dopada Dunja Jovanić, Milan Maglov, ajde to neka budu onako dve osobe koje baš onako pratim i obožavam da pratim. Hvala ti puno, Adrijana, što si izdvojila vreme pored svih svojih obaveza da kuvaš sa nama, sad dok beba spava. Naravno. A mi ćemo te naravno pratiti na tvojim društvenim mrežama gde god da otputuješ. Da, drago mi je. Vama, poštovani gledajci, hvala na pažnji. Zapratite nas na našim društvenim mrežama, tu je naravno naš YouTube kanal i hajptv.rs. Moje ime je Kristina, vi ste gledali emisiju Trač kuvanje.